Sanja, najlepše. Ove nedelje obeležava se Evropska nedelja novca u okviru koje će u sredu 24. marta biti održano takmičenje u znanju iz finansija za mlade od 13 do 15 godina. O tome nam opširnije govori Olivera Perkovski. Olivera, izvoli. Da, Branko, ovo takmičenje organizuju Udruženje banaka Srbije, a cilj je da se što više mladih koji sve ranije postaju korisnici finansijskih usluga obuče da to rade samostalno i odgovorno. E sada, da li je to i koliko urođeno, a koliko može da se nauči, reći će mi moje sagovornice. To su Slađana Sredojević. Dobro jutro, Slađana. Vi ste koordinatorka Evropske nedelje novca, već 7. godinu za redom i 4. godinu koordinatorka ovog kviza. Dakle, kako je koncipiran, kome je namenjen i zbog čega? Hvala najlepše, dobro jutro gledalcima. Hvala na tom vrlo važnom pitanju za nas, a to jeste upravo, kako ste rekli, koordinacija zajedno sa ostalim udruženjima banaka širom Evrope, njih je oko 30. Dakle, nacionalno udruženje banaka kao predstavnici bankarske industrije su se zajedno udružila i osmislila jedan vrlo značajan projekat za nas, a to je projekat Evropski kviz novca, koji se na nivou zaista cele Evrope tokom marta meseca odvija u raznim zemljama, imajući u vidu dva nivoa takmičenja. Prvi nivo takmičenja je takozvano nacionalno takmičenje. U slučaju naše zemlje održat će se 24. to je u sredu ove sedmice, u 12 časova, online, razume se, koristeći platformu kao i svake godine u formi kviza, i dva učenika koja su najbolja, dakle prvoplasirani i drugoplasirani, bit će nagrađeni od strane Udruženja banaka Srbije i pozvani da prisustuju u svečanoj konferenciji kojom proglašavamo pobednike na kraju nedelje novca, to jest u petak. Ko još može da se prijavi? Da li ima još mesta? Da li je ograničen broj? Interesovanje je veliko, to nas raduje. Iz godine u godinu ono raste i mi smo vrlo srećni zbog toga, jer kao što sam rekla, postoji taj evropski duh, jedan duh zajedništva svih nas koji radimo edukaciju sa kolegama širom Evrope. Prijavljivanje je u toku. Podsećam naše drage nastavnike, učenike i naše partnere kao što su Ministarstvo prosvete, koje nam je značajno pomoglo u distribuciji ovakvog poziva, da se putem uputstva na našem sajtu Udruženja banaka prosto prijave ukoliko to nisu uradili do sutra. Zaključno, dakle, sutra do kraja dana, do utorka, je moguće prijaviti se kako biste neophodno imali pristup tom takmičenju u sredu. Tek smo na početku ove Evropske nedelje novca i vi organizujete još neke online kurseve. Da samo kratko napomenemo ko može da obrati pažnju, da se prijavi i šta može da dobije od toga. Hvala vam na tako i na navođenju tog drugog za nas vrlo značajnog projekta. Čast nam je da najavimo da danas upravo počela širom sveta obeležavanje takozvane Evropske nedelje novca i istovremeno Svetske nedelje novca. Mi kao bankarska industrija privatnog sektora, okupljeni pod okriljem Evropske bankarske federacije, zajedno sa drugim kolegama iz Evrope, iz nacionalnih udruženja i sa svim našim bankama članicama, obeležavamo nizom manifestacija zapravo u digitalnoj formi, klasičnu edukaciju korisnika finansijskih usluga i potencijalnih korisnika finansijskih usluga. Dakle, razni digitalni sadržaji su u pitanju, od edukativnog materijala, radionica, predavanja, kontakt centara. Prosto, lepeza je dostupna u našem programu Evropske nedelje novca, koji je takođe dostupan na našem sajtu. E sad da se vratimo na ove kvizi takmičenje, sa nama je Ana Mandić. Ana je prošle godine pobedila u konkurenciji od 500 takmičara. Ana, čestitam, zaista to je divno, jedno divan uspeh. Da li je bilo teško i šta kažu vršnjaci, da li razumeju važnost interesovanja za finansijske transakcije? Pre svega hvala vam na čestitkama i dobro jutro. Pa, takmičenje je bilo veoma interesantno. Prvi put sam se susrela sa tako nečim novim online takmičenje, to je nešto potpuno bilo nezamislivo za mene prije toga, ali kada sam se upoznala sa tim i malo ušla dublje u to, shvatila sam da je to zaista nešto interesantno i što može da pomogne dosta i mladima, a i meni, time što ću da postanem više finansijski pismena. Ušla sam u to i mislim da je pobeda došla kao šlag na tortu za to da se nagradi svo vreme koje sam uložila da se spremim za to. Moji drugari su bili veoma zainteresovani i iznenadili su se kad su čuli da učestvujem u tome i pokušali su i oni da vide šta je to. Tako da mislim da je veoma dobar projekat i zanimljiva stvar koja može da pomogne mladima da se finansijski više obrazuju.
hvala najljepše na razgovoru, Ana. Hvala Slađana. Evo, čuli smo, a kad je reč o Evropskoj nedelji novca i nagrade su novčane za pobednike, tako evo još danas na sajtu Udruženja banaka Srbije možete da se raspitate ako imate između 13 i 15 godina i prijavite se za ovaj kviz. Branko, toliko za ovo uključenje. Hvala, treba će nam i jedna nedelja duha. Dobro bi nam došla.